Dobar dan, gospodine profesore. Moje poštovanje. Evo nama još jedna emisija. Nažalost, ovoga puta nimalo prijatna tema. Naš dobri brat, prijatelj, drug, Srbin, Albert, ratnik sa Paštrika i Košara, nas je napustio, nažalost, za uvek. Odnos države i odnos, osim nekih alternativnih medija, pa i natpisa u novinama, vidimo da prosto odnos države prema njemu, ne samo njemu lično, nego i većini heroja i većini ratnika kroz istoriju nije bio Bog zna kakav. Zašto se mi tako odnosimo prema svojim junacima i braniteljima, vojnicima? Zašto preziremo heroje? Zašto, kao u onoj Nušićevoj pesmi, slavimo babe, a preziremo junake? Zašto su sada, ne znam, važnije neke druge teme i bavimo se nekim nebitnim likovima, a nemamo tribine, nemamo priče, nemamo emisije o tome kako je neko došao iz daljine, voleo nas više nego što većina Srba voli Srbiju i sve založio na oltar otadžbine, naše otadžbine koje smatraju svoje. Kako je vaše mišljenje po tom pitanju? Pa, evo, znate šta, kada pošteno razgovaramo, moramo da kažem vam pre svega da to više mi ne živimo više u vremenu heroja. Verovatno da ima barem 40-ak, možda i više godina, ja mislim da neka 75-ak, kada je Bowie izdao jedan album na kom je bilo nešto No More Heroes. U to vreme, ili nešto posle toga, imali su i grupa The Stranglers, pesmu No More Heroes Anymore, kako nema više heroja. Bowie je imao pesmu, ako se sećate, Heroji samo za jedan dan. I takvi su savremeni heroji. Savremeni heroji, to je heroje koji izručuje zapadna kultura, su upravo takvi. Vidite, to je čak primetio i predsednik Rusije Vladimir Putin, kada je jedan negde onako uzret pomenuši da, eto, Amerikanci stalo imaju heroje koji u stvari ne postoje, koji su junaci sa filma, ovako ili onako, pozorišta, priča ili ne znam čega, stripova, ali ne realnih heroja koji su tu. Na zapadu je barem dakle 60-ta godina od kako je lik heroja prestao da bude zanimljiv i interesantan, zato što se u životu i u sistemu masa traže zapravo svinja, ne neko ko je takav izuzetak kao bilo koji heroj. To je naprosto tendencija koja živi do dana današnjeg, koja ne podnosi više tog pojedinačnog heroja. Svi američki filmovi koji su nekada neumereno govorili o pojedinačnim herojima koji su činili neverovatne stvari. Ne govorim samo o Rambu, Bruce Lee ili Bruce Willis, što je još zanimljivije, nego naprosto više heroji nisu zanimljivi. Ne zato što oni nisu zanimljivi možda po nekome, nego zato što nisu sistemu zanimljivi kao takvom. U tom smislu sistem neće gledati na heroje i neće ga oni zanimati. Njemu će trebati heroji svakidašnjice. Znate, to je još jedan kompozitor napisao oratorijum za običnog čoveka. Momentalno mi je van pameti njegovo ime, naravno iz Severne Evrope, što govori o toj kulturi. Mi imamo zapravo već 70. godina formulisano nešto što je van svakog humanizma, ni izvesni antihumanizam koji bi navodno trebao da nas dovede do nekakvog humanizma ili humanog odnosa i tako dalje. Dakle, danas nisu heroji ti koji su zanimljivi. Danas su zanimljive ove slomljene strukture, strukture koje funkcionišu kao da su u pitanju dve ili tri ličnosti, strukture koje na neki način imaju, da kažemo, razlomljen karakter, u tom smislu da u njemu postoje diskontinuiteti i tako dalje. Nema nikakve doslednosti, niti je bilo kakva doslednost potrebna. Heroj je neko ko je sam po sebi bio slavljen u vreme starih Grka, dakle u vreme klasične kulture, pa i neke naše klasike, tako da kažemo, i heroji, pogotovo kad je u pitanju narod koji se uvijek i vazda borio za slobodu kao što smo mi, je značio mnogo. Zato mi imamo mnogo tih heroja
Ja ne mogu da kažem da ih ljudi vole. Mislim da je tu malo, otišlo generacijski. Da zapravo mladim ljudima vidi je neko već poprilično dugo usadio jednu suprotnu misao. Misao da treba biti protiv svega što je u stvari tvoje, protiv svega što odakle potičeš, protiv svega što je tvoj lični identitet i u tom smislu svakako protiv narodne muzike, protiv naših heroja, nego, jer to je dosadno, protiv borbe za slobodu. Jer to je ova ideologija sistema koju mi primamo svakodnevno u ogromnim dozama, bilo da se radi o odnosu prema herojima, bilo da se radi o da kažemo, običnom zdravom razumu i stvari koje se tiču običnog zdravog razuma. Dakle, vi ste rekli lepo, otišao je jedan naš brat koji nas je vjerojatno volao više nego što smo možda i zaslužili, ali taj brat je, ja sam na sreću u životu imao priliku Albesa da upoznam, i to 2008. godine na demonstracijama povodom hapšenja Radovana Karadžića. Jedan put mi je prišao jedan ogroman čovjek i pitao me, što vi to radite? Mi smo mi kazali, eto šta radimo, smo revoltirani, tako da je, a vi, iz koje ste vi organizacije? Ma nikakva, to nije organizacija. Mi smo se tu, eto tako, skupljamo se, pošto je stvarno nekako svima došlo, da kažemo, do nosa, i prosto se to ne može trpiti. Tada smo porazgovarali, on mi je pomalo ispričao svoju priču u životu. Dakle, doista, tada sam shvatio koliko ga ljudi poznaju, koliko ga ljudi ceni. E sada, Nenad, ovo što vi kažete, da eto, prestajemo da cenimo to, ja moram da kažem da od Albertove smrti, ja sam već, a evo, to je treći, četvrti dan koji, ja sam barem, i vratioši se sa Kosova i Metohije, barem 10 ljudi čuo koji tamo sa Kosova i Metohije žale za Albertom. A on sam došao u Belgrad, sam čuo još nekoliko ljudi koji za njim žale, znaju da čak i neki mladi, koji studiraju dole u Mitrovici. Ali doista oni koji igraju ovo uzičko kolo kod hrama Nemanji, oni verovatno njih zapravo ne interesuju, ni Nemanja, pa odasno nadalje ni Albert, ni slični ljudi, i zašto bi oni ovdje polagali svoj interes na Bosne sa Košara ili Paštrika, kada mogu lepo da sede u svojim kućama, da nekome prkose. Taj prkos koji ostaje, vidite, ima tu nekih Albertovih reči koje je, mislim sam danas negde pročitao, da je, kaže, on je kazao nekome da ćemo ostati Srbi dok god imamo tog prkosa, i da je to ono što je nepromenilo nama, da je to da nismo mi neki mali Srbi na nečem tuđem, nego smo neki veliki Srbi kod kuće i tako dalje, ali ovaj moment mi je bio dakle važan, taj moment prkosa. Sad vidimo da u ovakvim reakcijama preživa neki moment prkosa koji više nije prkos u ime, znate, u ime nekog dobra, u ime nekog, da nije vid otpora, tako da kažemo, nego je vid prostog prekošenja nečemu što se ne voli, mrzi, prezire i tako dalje, što bi nekako, kako da kažemo, da spusti sve naše potencijale na njihovu minimalnu energiju, da se što manje od nas traži. Savremeni čovjek je na radnom mestu, tamo gde radi, ili toliko angažovan da zapravo svo ostalo vreme želi da provede u dezangažmanu, tako da kažemo. Znači, u nekoj vrsti otromboljenosti u sadržajima. Pa onda sadržaj poput prekošenja nečemu što je očito dobro. I to je možda neki moment koji je vezan za savremenost. Prekosti na čemu što je očito dobro, ili i u to ime recimo ne poštovati ono što je zaista za poštovanje, kao što je život Alberta Andijeva. Znači, to je čini mi se nešto što, da kažemo, globalno postoji. Niko se zapravo više ne divi tim ljudima, herojima, jer danas je heroj u smislu, znate, neka smisla Baraba. Izvinjam se, ne Baraba, nego budala. Na mesto heroja mnogo je bolje obožavati i lakše obožavati Barabe. Današnji heroji ispadaju Barabe. Znači, vrlo je zanimljivo
da se vi upletete nekakve mutne radnje, da nešto kradete, da nekoga varate, da otimate ljudima novac, da radite protiv zakonito, da budete neke vrsta vlasti koja se zloupotrebljava, ali ne heroje. Te heroje, to je neki lik koji će uraditi nešto izuzetno ili čudesno za opšte dobro. Albert je očigledno to radio za neko opšte dobro koje se zove Srbija. Ti likovi koji rade za opšte dobro, ti likovi nisu danas popularni. Mi smo nemlije toliko već govorili o krizi opštih mesta i to su ta mesta koja su poremećena. Kao što vidimo, ne samo dakle u ljubavi, u prijateljstvu, u politici ili ma čemu, zašto se uhvatimo, nego i u ovakvim stvarima kao heroj. Ono što se plasira kao heroj, u stvari nisu nikakvi heroji, nego glumci heroja. A ono gde su heroji, to pada, kako bi Hegel kazao, u neko nemo tkanje duha, u tome da ostanemo mi koji se na neki način toga sećamo, ili da ga se sećaju oni koji su sa njim delili, da kažemo, strašno mesto na kome je trebalo biti, ili oni koji su sa njima svezani na neki način, koji poštuju tu tradiciju, a da jedna opšta kultura zapravo kreće u nekom potpuno drugom smeru, dakle, gde heroj ne prestaje nikakvu vrednost. Kod nas već inače, barem 30-40 godina, potpuno se podrazumelo u narodu da je dobar čovjek budala. Sad zamislite još heroja koji ode i nikoga nije zvao iz te Južne Osetije da dođe, i nego je on eto sam došao i eto budala je išao pa je ginuo tamo negdje. To je, kako da kažem, to je jedan štos koji je potpuno urađen na masovnom planu, kroz medije, kroz ideologiju, gde se u stvari sve što je izuzetno i desakralizuje i obezvređuje. Tako da nikakvo čudo nije da Albert nema prostora recimo na TV dnevniku Radio Televizije Srbije ili dakle naša omiljena Radio Televizije Srbije Kuzlikovačke, koja naprosto sama prati te vrednosti. Znači, ne mislim da se kod nas dešava nešto što se ne dešava negde drugde. Mogli bi Rusi da se žale na to. Zapadnjaci ne moraju ni na što da se žale, i oni, kao što znamo, heroja i nemaju. Jel? Više mi možemo da smatramo nekakvim, da kažemo, ajde, nećemo da kažemo, velikim vojskovođom ili ne znam šta, nekakvog gromela, nego što će sada Nemci da se time bave. Ne, njih samo zanima use nas i podase. To je tih 200 godina nihilizma koje mi živimo, koje Niče predvidio. U nihilizmu nema mesta za heroje. Ova stoka koja živi nihilistički, koja nema mesta ni za kakvu transcendenciju, za bilo kakvu uzvišenost, ili da kažemo za bilo kakvu obrazovanje, u onom smislu u kom su to Grci smatrali, nekoj pa ideji, gde se vi obrazujete, ne zato da biste bili obrazovani, nego da biste mogli da razumete stvari oko sebe. Kako čovjek da razume ulogu Alberta Andira kada nije promolio glavicu iz svoje kućice, dalje od škole, dalje od nekakvih prijatelja, kafiće ili bilo čega. Znate, to je prosto habitus, ne može da poima šta je to heroj. Jer u tom svetu u kome žive mnogi, heroja zapravo nema. Heroji su zapravo izumrli zato što svi živimo kao kukavice. Jer savremeni život jeste život kukavice. Vi se sećate, mislim da smo o tome i ranije govorili, da je svaki naš pradeda ili još i deda, bože, koliko je jedan godina, znate, imao nekakvog više ličnog identiteta nego što mi danas uopšte imamo. Prosto, znate, ja moram da kažem iz četiri reči kada odem u mesto gde se rodio moj deda, da sebe legitimišem, ne imenom i prezimenom, nego konkretnim identitetom koji tamo pripada. Nažalost, takva kultura u gradu ne postoji, naravno ne postoji u megalopolisu, poput Beograda ili većih megalopolisa koji još više, dakle, u tom smislu otuđuju. Tako da, Jean Baudrillard je potpuno pravo kada kaže da se ceo ljudski identitet danas svodi na zapravo vaš password za vaš kompjuter. U tom smislu, ja mislim da sada ovaj prkos o kome je naš dragi, ali pokojni brat govorio, da je sada prkos u tome, baš prkositi tom odvratnom prkosu i govoriti o ljudima kao što je Albert, govoriti o herojima, čak ovim prosečnu svest ponekada čini mi se da treba silovati, da im treba predstaviti stalno, da im ne treba dati mira od tih heroja, da o njima treba
Znate, kao ono, kao kad su ljudi reklamirali cirkus, da neki automobil prolazi kroz blok ili ulicom i da lagano priča o heroju. To je, čini mi se da bez svake namere na neki način ne bi to bilo padanje na njihov nivo, to bi bilo u stvari nekakva, kako se nam kaže, proaktivna ili aktivna situacija u odnosu prema jednom takvom zanemarivanju. Prosto uvredljivo je i za vas, i za mene, i za sve nas da ono od čega živimo, kao da je nekakva savremena situacija u srpskoj, možemo kažemo, već ne mladeži, ali dakle i među odraslim ljudima, možda ne sasvim kod starih, ali kao da je postala moda to da sečete granu na kojoj sedite. Znači vi ćete seći granu na kojoj sedite bez obzira što je ta grana jedini uslov vašeg opstanka. I meni se čini da su to zapravo te implementirane ideologije koje dolaze sa svim onim pritiscima kojima je, dakle, Srbija izložena, koji dolaze sada i strukturisanije i snažnije nego, ali vidite, već propaganda u socijalizmu na isti način, na jednak način tog kulturnog liberalizma je i tada odradila svoju ulogu. Tako da bojim se da bez nade u to da će uvek svi veliki ili viđeni mediji govoriti i pronositi tu temu, treba govoriti kome god se stigne i o Albertu i o sličnim ljudima da bi ljudi osetili to. Jer ovako, bojim se da je to ista ona situacija u kojoj neko prosto može da vam drže ruku u džepu i da vi ne primećujete da vas on krade. Meni se čini da nam neko nešto krade kada se nađemo takvi, da više ne poštujemo naše sobstvene heroje i ne samo naše heroje, nego čak i heroje kao takve, a kamoli sobstvene heroje koji treba da budu nešto što je mnogo manje nego medijski heroji. Ja ipak više volim ove obične heroje.